Jo, braćo, šta ima novo? Evo danas, malo vidite, ono, igramo igrice. Samo malo pojačam, jer ono šta kao, normalno tamo. Deru, moj roditelj tamo, ali nema veze. Evo malo reko gaming, šta fali, nismo dugo. Malo igramo Dino Hunter, Deadly Shores. I tu sam ja malo prelazio da se vi ne bi to smarali. Stigao sam do T-Rexa jer ono... Da se vi to ne bi smarali, pa rekao je malo da pređem. Ostavi sam ovo za vas. I ajmo prvo to. Ajmo sad. Ajmo, try weapon. Znači vidim da imam 179 golda. Njega rokamo. Može, može. Aha, ima i to. E, sad ćemo ovako. Vidi, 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 vidi. To dobro. Bam. Au, brat, koja gotiva. Bam. Ala roga, no. Bam. Ali smo ih roknuli, majko milo. Šta? Ne! Tako. Yes. Ugotovo tako, namjerno oni to stave. Kad, evo, ja prošli put kad mi zašto imao sam 160 golda, sam ja 180. Tad je koštalo 180. Vratno me ništa niste razumijeli. Ali dobro, ajmo da... Upgradeamo i ovo. Ajmo sad da roknemo ovog drugog T-Rexa što imamo. A sad da mi dođe nas prvo da rokne ili ćemo mi njega roknuti. Ali ovako. Ba! Dobro, znači sad samo ba! Joj, ne, promašio sam. Fuck! Ovo nikako nije dobro. U stvari dobro je, sad ću ja njega skršiti. Holy shit. Ajde uspeću. Mamuti ja. Evo, govno. A to je dok smo roknuli. Šta malo promašio, pa znamo da nas rokne. Sad ću ja vama to da poslije će vama to da pauziram, a to što vidite mora sačka 14 minuta, a ovdje 11, pa ću ja to vama malo da stopiram. Pa, eto. Ajde. Jeo, braćo, vratili smo, tu je došla moja rođaka, sad vi ne vidite, jer nisam stavio facecam. Pa ćemo njega da roknemo i mislim pokušat ću, možda me ubije, ali ajde. Inače upgradeao sam i vi ste to sad čekali. Mislim, to je trebalo duže nego što ste vidjeli. Evo vidite, samo još ti rano sa vas. Evo, eto ga. Ujevot, pa on je blizu. Ne idu, uzimam čo ono drink, možda i posluzem ako izrađam. Ali nije baš fair da budem sad čono drink. Kak se već kaže, zabola. Jaaa. Ja sam mrtav. Ti mamu ja. Ja sam gotov. Jaaa. Neeeeee. O, ma daj. Ah, shit. Dobro, ajde, nema vesi. Ajde, još jednom. Pokušamo, pa idemo na novu mapu. I onda ću vjerojatno ja tamo odigrati neke jedne ili dve runde. Pa ću vama da... Ja to... Pokažem kako izgleda druga mapa. Inače, ja sam prešao ovu cijelu igricu. Prije nekih par mjeseci. Pa...
ecco. Oh, mammuti. Da Bogda, cerco. E sai, c'è un drink. Guarda, una cura mia. Stia mamu. Stai un re. Stia mamu. Spritz. Non è una smura mia, non c'è una. Stia mamu. Sad je već druga priča. Namer uradio da on krene lepo ka nama. Sve uradimo. Bam. Kako je to brzo. Ajde. Evo je meta. Bam. Vidite kako brzo rola. Bam. Pa on čovjek nema vremena ni da dođe. I zadnja meta. Bam. Pade. Jebo sam u Kijevu. Eto. I u regionu. Znači ja sam sve ove regione prešao jednom. Tu prek. I ovaj sam moramo da downloadujem. Okej. Okay. E sad će to malo stopiti. Evo ljudi, nastavio sam. Evo, samo sekunda. Vidite, evo ja ću sada, pošto sam moram mnogo da upgradeam, ja ću onda probam ovo Accept the Challenge. Pa, ajmo u ovom novom. Probamo neku jednu rundu, dve eventualno. Kupio sam sad skoro novi snajper. A to je AR series, ok. To mi je sad snajper. I njega da skinem. Bam, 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 bam. Joj pa, ja mislim on beži. Rekao da će biti lagan. Šta je tu bilo teško? Wow, bolje da nisam ništa nije gledao. Znači, ako malo dnesko vidim grošće. Nemojte pisati u komentarima posle. Zatvori usta kad priđaš. Šta sam ja upravo rekao? Zatvori usta kad priđaš. Zatvori usta kad jedeš. No sad ćete jedno novi snajper. Pa se ova moja zmeja rođaka. Reći čao. Ćao. Ćao. Ba. Dobro, ima dva metka. Bum. Ja ću biti upgrade-ovat. Pa nisam ja. Iako ne treba, ja ću malo da upgrade-am. Bam. Je. Tak. Pade. Sad ću ja završim malo snimanje. 15. Energija mi se refilala. I onako više ne idu snimam, ono. Eto ljudi. Vidjeli ste. Snimat ću još ovoga. I poz.